inima mi smiče. Borbe. Jel bi koji ulazio Darmina i Rasima? Jes, tako je. Jel, nemamo i protivnika. Od Luke. Luka Šteko. Uuu, da li ovo moralno, šta mislite? Boga mi ne da Zeća, ovaj ti umekša, ne da Zeća. Isti svoj dlak. Isti umane i unat takav dlak. Ljud, vidite se Bog. Čepe je stariji ban, duk od ovih unca. Ovo je Halima je ovo. Vidi se zadnji kraj, nikad neće.